Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas ćemo igrati frive. Bukvalno pred 2-3 dana sam prebačio igricu, nisam je snimao, samo sam otvarao neke česte i dobio sam neke majice, pantalone, patike. Ajde, što mi pre da krenemo u meč. No, ajde to za panci dođemo, zovemo kacigu ili preslutit. Tako, sad sam mogu da se učita. To vam popričamo. Tamo što sam htio da vas pitam nešto, kako ste vi, šta radite? Ja sam dobro. Ima nešto novo kod vas? Kod meni isto nema ništa. Ljudi, danas sam bio u školu, glumili smo. Ako gledamo moji neki drugovi, pozdrav za njih. Ako neko gleda. Što su bili sve na priredbi. Ajde počinu meču za 12 sekundi. Da skakem ovdje. Ajde spomni ovdje. Evo ga, sad tuč. Idole, Ljudi. Znači, igrica je predobra. Igrao sam jednu rundu, ja mislim, jednu ili pola meča sam igrao, bukvalno, i to odigrao sam, bio sam prvi, pokazat ću vam na kraju sliku, to što sam uslikao, e idemo ovdje, i iskači, evo, idemo ovdje, tu imam mnogo oružja, čak i auta, što sam dobio, prvi? Ne, ništa nisam dobro, što? On će sam da vam otvori, a mogu ja da ga otvorim ako hoću. Od bišete, ali neće on sam ovoga. Ljudi, hoću skroz da se ne čuje ništa, bukvalno. Jer kad je malo potano, vi u meni ne čujete uopšte. Evo ga pištolj. Evo ga ovaj metkovi. Evo ga ovaj lost. Pogled, level 3, kad si ga? Idemo ovdje što, ovdje što. Evo ga prvog. Evo gore. Ovdje što. Ako se pomo gore, idemo ovdje gore. Audić. Gdje mi neko oružio, neku pušku? Level 2. Može, bukvalno ima sad ništa puške. Evo, 60. Evo, 60. Evo, dobro gore, bukvalno kasnije ćemo se vratiti dole do auta. Ljudi, znači predobra igrica, prebacite, bukvalno. Ne. Koliko mi ljudi malo helpa ostalo, jel vidite za ovo, ove pancije tu dole, vidite? O ne, ne. Tu je. Joj! Znao sam! Ljudi, vidimo se opet kada krenem ja opet drugi meč. Ljudi, evo krenuli smo drugi meč. Trebalo nešto mnogo dugo da se učitao, ne znam šta je ono bilo, bukvalno zakočilo mi je. Ali nema veze. Samo na spavnu na isto mjesto, šta je zakočilo, pa evo ga. Gdje ćemo sad? Idemo dole. Ima ćemo pa dole. Ajoj. Sam da ćemo pasti. Ajme. Dobri izgledamo. Ne mogu da budem skroz crna.
mogu skroz deo da budem. Mogu kako god hoću. Bukavno ono niče na level 3 kaže ove torbu. Tako ne znam bre, kaže. Nema veze. Ovo je ovde cijelo naš. Možemo sve kuće da pretražimo, bukvalno. Ne. Ajde. Odma torbe i kaciga. Evo odma puška i pištolj. Idemo. Jao, 75 metka. Najbolje se... O, to health. Ovo je najbolja kuća ikada. Ako sam dosta živio, uvek sam mišljena da kuća ovo nije bila. Jao. Što mi kao je da ona boja, ali ovo ima više metara. Znači ovo sam mišljena, sad ovo. Što ima... Opa, ajmo ga še raz. To je level 3. Level 3! Jela, da, uzao sam. Znači, sad ćemo uzeti jedno da imam dva snajpera. Evo ga. Evo ga, ovo je 75. Ok, sad smo ekstra opremljeni. Našli smo ovim malim kolibama. O, može. Evo, 5 helta imam. Što je predobro. Evo, zadnja kolibica. Sada to je ono. I, ajmo, može već krenuti. To bi bilo dobro kad bi našli neki autić. Ekstra smo opremljeni. Evo, vamo, možda ima neki auti. Aj, aj. Muka mi je bukvalno. Jel ono, auto ili ono tamo? Nije, to kolba. Kolba, koliba. Ajde, hoće autić. Možda tamo ima. Tamo ovim. Hunger ima. Hunger ima. Ne znam gdje mogu naći auto, bukvalno. Krug kreće za 5 sekundi. Znači, autić. Ne, nema. Joj, pogledaj krug. To! Koji sam ja srećnik. Evo ga auto. To je to bre. Evo ga, ajmo kako se da. Ekstra imam, sad imamo auto, pištolj i dva snajpera. Aj pak malo pojato. Dosta. Evo da staš. Da smanji, da bi uspravili u mene. Mogli bolje da čujete ono još jedan snajper. Ok, mi smo za sad u krugu, ne mora da se brinemo. Idemo vama na šautić. Evo ljudi, nastavljamo. Da čuli kao što vam kažem, bukvalno ja sada. Ekstra igrica, bukvalno. Evo je putić, vamo. Ne vidim... Iza mene neko s autom. Kao što sam... Momče. Znao sam, bukvalno! Sam znao da će me ubiti. Ljudi, nadam se da će ovo biti dovoljno za ovu epizodu.
Ako želite još Fre Friva, evo Fre Fire, ostavite like, share i subscribe. Vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!